Otišao sam na probi, joj Žiko, idi begaj. Narasla je proja, mišuro kolena, jer istina mišu do kolena, mišu do kolena, žabi do ramena, jer istina žabi do ramena. Vi komšija, molim vas. Ja? Vi, nemojte toliko duboko, oslobodite malo glas. Udavi mi ovaj duvan. Pazite. Mi. Idemo, 3, 4. Mišu do kolena, žabi do ramena, jer istina, žabi do ramena. Molim vas, stavi trajesto ovdje. Oprostite, molim vas, nisam mogao da se uzdržim. Tražim vašeg solistu, a mog prijatelja Žiku. Pa ne mogu sad, prijatelju, vidiš da sam u aranžmanu. A ne, samo vidite, slobodni, ajde. Pa da, i onako mi je grlo nešto zaribalo. Izvolite, maestro. Zahvaljujem. Doviđenja. Izvolite, Valjero. Je li ti ne prijavljuš da si postao solista, a? Teo sam da vas iznenadim, da vam pošaljem pozivnicu u dom sindikata za koncert. A, ti ćeš s pevanjem daleko da doguraš. Idi, begaj. Je li, otkud ti je ovdje? A, izmenila se situacija. Šta je? Stigla kafa ili pojeftinilo meso? E, to ćeš malo da pričekaš. Nego Boba i Marijana se angažuju za adaptaciju i nameštanje stana. Došlo im iz dupeta ulovo. Jeli, kad počinjemo posao? Kad velemajstor kaže. Dobro, ajmo po materijal. Jesi. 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 Jesi